Derby City. Vaš domaćin Vanja Bulić. Poštovani gledalci, pre dva meseca u emisiji Biser je bio gost Ljubomir Perić i to je bila najgledanija emisija Bisera prema rejtinzima u poslednjih godina i po dana. Ja sam dugo razmišljao zbog čega. Kad je reč samo o jednom vozaču, bio je bodyguard i živeo od državnog šverca. Ali sam ipak odlučio da ga pozovem još jednom pa da proverimo, pošto očigledno ostalo dosta stvari nedorečenih. Ljubomir, izvoli. E sad, Ljubomir malo, ja ću mu pomoći da se popne. On je bio i u zatvoru, i u zatvoru se šlogirao. Tako, Ljubomire. Kako si? Bolje. Reci mi, je li bilo problema posle emisije prethodne? Nije, nije. Čak izvoli. Ni pozvao da pita šta je i kako. A ti nisu zvali iz državne bezbednosti? Ne, ne, niko. A kako to objašnjavaš? A sve vreme si govorio otvoreno o tome da si sarađivao sa njima? To objašnjavam tako što oni znaju šta su radili i jednostavno neće se uočiti sa istinom. Oni beže od toga, oni se prave da to nije bilo. Čekaj, čekaj, ali uglavnom se završa ovako, oni koji su radili sa njima pa progovore, njih više nema. Pa, nažalost, oni to tako rade, znači oni iskoriste čoveka, ubiju ga i zdravo doviđenja, da ne bi on to pričao. Međutim, da li baš oni ili neko drugi, to su često obično se dogodi. Nema ko drugi to ne radi. Pa ne, ali dogodi se da obično iz tog istog kruga ljudi, prijatelj, prijatelj čak ubije. Da, da, to je sigurno. Znači, neprijatelj ne može nikada da vas ubije. Vi znate kome je neprijatelj i bežite od njega, ali prijatelj, dobro, on će doći s vama da pojede, da popije i za ćoška će da vam smakne glavu. Ali opet kažem, Srbina, samo Srbin može da ubije. Mi smo po tome poznati. Koliko ti je trebalo da dođeš od tog saznanja? Koliko mi je trebalo? To sam saznao prije nego što sam ušao s njima, uopšte imam bilo kakav kontakt. Znači, oni likvidiraju ljude redovno godinama unazad, znači, dok si... Dobro, to je bio deo i državne neke politike. Odavde su ljudi i tvog kova slani u inostranstvo, da uklanjaju, recimo, naše emigrante viđenije. Da, na to sam ovaj. Znaš tu priču, imaš ti ovde čak nekako slika sa sahra nekih uglednih Beograđana koji su to radili. Da, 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 ali oni su radili to verovatno iz patriotizma. Znači, to je patriotski čisto činjeno, znači, rađeno je... A kako ti to... Postoji priča o Đurekoviću, znači, da je to uradio Arkan Giška i... Da, ne priča, ljudi neće pominjati, ajmo ovi koji nisu živi više da... Dobro, ali kako to ti objašnjaš da je to patriotizam? Pa, sve što državi treba da se uradi za državu, smatramo patriotizmom. Ali ta država treba da uzvrati na taj patriotizam. Kako uzvrati? Pošalju 2 metra pod zemlju čoveka. A sad da ti objasnim. Evo, tada su uglavnom ubijani, Srbi su uglavnom ubijali emigraciju srpsku, tako? Da, da. Pa njima je najlakše bilo ubiti Srbi. Dobro da ti kažem, to su bili ravnogorci i četnici, tako? Pa da. A sad su ravnogorci i partizani izjednačeni. Praktično ispalo da su u tom periodu deca partizana ubijale ovu drugu stranu. Da, da, da. Eto šta li, vidite, izjednačeno ispade da smo se mi zajednički proterali Nemce tako što smo tukli međusobno. Da. Kad prevedeš, jel? Pa u stvari to je prikazano u filmovima, to istinu ne može niko da sazna. To što je Tito režirao filmove svojevremeno i partizani i komunisti, to oni se režirali po njihovom planu. Recimo, gledao sam skoro neku anketu, pre možda godinu dana. Neki novinski reporter, ja mislim, sa Pinka je pitao jednu devojčicu koja je drugi srednje škole. Šta su četnici? Ona je rekla teroristi, neprijatelji srpskog naroda. Znači, danas deca nisu upoznata ko su četnici. Toliko je Tito zatrovao ovaj narod. Da li ne zna niko je Tito danas? Pravi su anketu. Ne zna se, nikad se i ne zna. Neće ni saznat nikad ko je bio. Da li si ti znao? Jesi bio Tito pionir? Nisam, ja sam samo čitao. Moj jedan veliki prijatelj Nikola Kavaja je rekao šta je Tito, šta to znači. To je u prevodu tajna internacionalna teroristička organizacija. Skraćenica Tito. Da, to je živa istina. Znači, on je čovjek bio u Sloveniji u zatvoru, znači zna se gdje je bio u zatvoru. Ostalo je na zidu napisano, to mi je pričao Kavaja, znači gdje je on bio u zatvoru. Znači, iza Slovenije u zatvoru, znači zna se gdje je bio u zatvoru. Ostalo je na zidu napisano, to mi je pričao Kavaja, znači gdje je on bio u zatvoru. Znači, izašao je odatle. Ljudi koji nisu bili u zatvoru, ja sad vama kažem, znači, ljudi koji nisu bili u zatvoru ništa i ne znaju. Dok ne ode čovjek iza zida zatvora, on ne zna kako država funkcioniše. E, kad ode tamo, onda on vidi šta ova država. Znači, jedan posebno da ćemo posvetiti o tome kako se neko dopisuje sa državom u zatvoru. Da, da, da. Sve to izgleda naivno, ali jedno tako može, ali tako? Da, jedino tako može, ali oni kradu pismo. Znači, oni vama ne dozvoljavaju ni da dobijete pismo. Doći ćemo do tog dela. Dobro, kad si pomenuo Nikolu Kavaju, da li on tebi pričao kako mu to bila ideja da dođe i udari u zgradu CK avion? Kao da niko neće zaustaviti avion koji kreće iz Amerike. Pa znate kako, on je čovjek išao srcem da uradi sve što je radio. On je radio iz želje da ovaj narod oslobodi jednog
diktatora, da ga tako nazove. Znači, sada mnogi ljudi kažu da je bilo dobro za vreme Tita. Jeste, dobro je i meni bi bilo dobro kad bi ja pozemljivo pare po celom svetu i gradio sebi sve. I kad ja umrem sutra, moji naslednici ne znaju kad kome da vrate i koliko da vrate. Znači, kad gradio sebi sve, on je umro, nije ostao nikome od svojih baš ništa. Žena mu ostala bez legitimacije, bez pasoša čak. Zašto? Verovatno tu ima neka njihova, pričalo se tamo i da je ona s Rankovićem bila u nekoj kombinaciji, da je trebalo da bude ili što ja znam, nebitno. Ali postoje razne priče zašto je ona izolovana od naroda. Verovatno da ne bi pričala šta je on sve radio. Razumete sad? Znači ona da je bila, njoj je bilo dozvoljeno pojavljenje u javnost na vama. Kad tad ona bi rekla? Ili jednostavno nije želela da kaže nikad ništa, da ga je toliko volela pa da nije... Evo, sad je krenulo nešto, sredili su i kuću i stvarno je sramota da nekome, supruga nekoga koja je vladao 35 godina, živi u uslovima kakvim... Po čemu mi pričamo da je sramota, recimo za nju? Evo nam veća sramota sad. Zašto nije dozvoljeno Slobodanu Miloševiću da bude sahranjen kao normalan građanin Republike Srbije? Zašto je tolika pompa, te bit će u Rusiji, te bit će ovde, te bit će onda? Mislim, on je čovjek bio predsjednik države. Biran je dva puta za predsjednika Republike. Dobro, ali oni su ga isti srušili posle. Vidite sad šta da vam kažem. Znači, za mrtvim čovjekom uvijek se priča dobro. Mi smo Srbi postali najgora nacija u svijetu. Znači, mi smo... Nemoj se toliko žuči od Srbi. Ne, ali to je živa istina. Dobro, ajde sada se malo vratimo u tvoj... Pošto sam najavio ljudima o čemu ćemo pričati. Pričali smo u posle emisije dosta o trgovini naftom. Ti si pričao o trgovini iz Bugarske. Da. Da li se trgovalo i iz Makedonije? Jeste, jeste. Vidim da ste dobro informisani o svemu. Radilo se iz Makedonije. Iz Mađarske nije nafta, ali tako? Iz Mađarske su radili neki drugi ljudi. Znači, ne bih pominjao sada, oni su i sada jaki, mislim, imaju firme, rade. Dobro. Prikrili su se, platili su verovatno vladi koje kome da ih niko ne dira. Dobro. Mi smo, nažalost, imali jedan problem na bugarskoj granici. Kanal je preuzeo... Kako kažeš mi? Država ili država? Država, država. Mi smo radili za državu. Ajmo da objasnimo ljudima. Ko smo mi koji smo radili za državu? Znate ko smo mi? Mi smo ljudi koji smo bili na ivici kriminala. Kriminala, da kažem. Ne možeš, nije to kriminal. Zašto država vas birala? Zašto je nas birala? Pa mi smo imali svoje ime. Imali smo svoje poznanstvo preko. Pokojni moj kum Dugi, recimo, ja sam u prošloj emisiji dosta o njemu pričao. On je u tokom rata na teritoriji bivše SR Jugoslavije kao gardista i kao čovek koji jeste kretao vani. On je bio kum Ljube Zemunca pokojno. Znači kum. I mu je Ljuba Zemunac u stvari krstio prvog sina. Znači oni su bili kumovi. On je upoznao neke ljude još za vreme Ljube Zemunca. To su sve ljudi bili sposobni, naši ljudi koji su bili od interesa ove države, radili su preko možda neke poslove za državu, šta ja znam. I preko njih je znači upoznao opet neke biznismene. To nije mogla država da upozna biznismene i ljudi iz biznisa? Država je obezbeđivala ulazak goriva u Jugoslaviju, u Saveznu Federativnu Republiku Jugoslaviju, znači ili SR Jugoslaviju, kako se poslije zvala. Oni su regulisali da nam ne oduzme država. Znači, državi je bio interes da što više nafte uđe i benzina, jer ga nije bilo. Šta je bio problem tu? Jedini problem je bio što, eto, recimo, država nije htjela da kontroliše to jednostavno. Oni vas puste dva mjeseca, tri radite na jednom mjestu, onda vas sklone s tog mjesta, postave druge ljude, da se tu ne bi digla prašina velika. Ljudi se osile. Srbin je mnogo zajeban lik. Srbin kad stvori novac u džepu, da, to je živa istina. Imao sam ljude koji su dolaze da kupuju naftu u korist države, dođe sa Stojadinom da kupi naftu. U korist države? Da, Zastava 101. Poslije mjesec dana on dođe sa Stonom, sa najmodernijim vozilom. Kako? On odmah dokaže kako on zaradio pare. Država vidi da se ovo mnogo talasa, sklone ga. Sklone ga, znači, sa strane i rade drugi ljudi. Upravo su to... Kako tebe izaberu? Kako su ti izabrali? Pa mene je pokojni Lajinović izabrao, nisu oni, ja sam to prošli put rekao, znači oni nisu, Lajinović me odveo tamo kao lično obezbeđenje njegovo, dobar sam vozač bio, jako... A dobro, kako dobiješ od jednog glasa neko koga može država da ima poverenje? Pa, ko garantuje za vas? Garantuje, pokojni Lajinović je garantovo za mene. Znači, ako ja momka poznajem, momak je odličan, momak je ispravan, sklon je svemu i svačemu, odrasto je sam, bez roditelja, meni se roditelji razveli, sam imao 14 godina, 15, znači... Počeo razvoj. Znači, to su sve neki oko atributi za biznismena. Pa vi su u stvari bili biznismeni u to vreme? Normalno, biznismeni, samo što država nije dala da mi legalizujemo taj biznis. Mi smo bili za to da se biznis legalizuje, ali oni neće da ga legalizuju. Zašto? Zato što mi naftu preko naših ljudi kupimo gore na 43 feniga. Dobro. 43 feniga, znači košta nafta. Pošto nafta ide kao reeksport, izlazi iz zemlje, oslobođena je poreza i svih dadžbina. Dobro.
čak i oslobođen onaj koji je prodaje. Dobro. Prodavac je tu imao svoju kombinaciju, 2, 3, 5 feniga, nebitno sada, ne bi tačno mogao da kažem koliko, jer ne plati državi porez. Mi kad dođemo na granicu, mi smo imali dogovor sa mafijom i sa rukovodstvom. Pričao sam prošli put u Bugarskoj, sad ću da kažem o makedonskom rukovodstvu, pošto smo bili već počeli za Makedoniju. U Makedoniji je u to vreme bio Branko Crvenkovski, on je bio ministar policije. Ili Ljupčo Frčkovski, slagaću mu, znači ne sjećam se baš najbolje. Ne, ministar inostranih poslova, ja mislim bio spoljnih poslova Branko Crvenkovski, a Ljubomir Frčkovski je bio ministar unutrašnjih poslova. A kako ste vi veze imali s njim? Pa kako smo veze imali, ne može bez njih da se radi. Znači nama je, naš čovjek iz Beograda, iz državne službe, rekao javit ćete se tim i tim ljudima. Naćete se u kafani, sjećam se, kafana se zvala i Dadija, to je jedno elitno mesto u Skoplju, znači centar Skoplja gdje su ambasade, strane i to, znači to je jedno elitno mesto. Tu smo se sastajali i tu se kovo plan. A kako razgovarate? Normalno razgovaramo ko sad ja i vi. Znači ja predložim njima da ja mogu naftu u Makedoniju dovesti sa cenom na 75 feniga sa prevozom. Kažite koliko da uzmete vi da nafta bude u Srbiji. Oni kažu 30 feniga po litru. Ko kaže? Bugarska, makedonski funkcioneri. Znači policija. Znači... Čekaj, on to radi lično za sebe ili za makedonsku državu? Verovatno radi za makedonsku državu. Zašto se recimo... Ali opet pominju... ne može javno. Zašto se u javnosti pominju atentat na Kiru Gligorova da je učinila multigrupa? Oni su vozili naftu Makedoniji. Postoji mogućnost da je njih vlada ili Republika Makedonija za neki novac zavrnula. Mm-hmm. I onda su oni pokušali da se osvete. Da kažu, bit ćemo najvećeg među vama da vidite s kim imate posla. Zašto se pominje multigrupa tu? Ne bi novinar izmislili multigrupu ili u Pavlova umešanost ili je Pavlova u atentat na Kiru Gligorova. To je čija grupa? To je bugarska mafija. Mm-hmm. Oni su kontrolisali tamo ceo kanal, znači oni su bili direktno povezani tada sa Želom Želejima. Ajde da ga pomenemo sada, on je bio predsjednik Bugarske. Ja sam sjedao s tim čovjekom na jezeru, tamo u njihovom restoranu. E tu dolazi dok je Baja Milčo bio živ, pokojni, znači on je bio direktna veza sa njim, on i Ilija Pavlov. Mi smo se tu sastajali, Ivo Karamanski pokojni, on je držao... Koji je način on? Pa on je bio isto bugarski kriminalac, on je sa Sadamom recimo rasturo među prvima lažne dolare, falsifikovane dolare koje je Sadam štampao protiv Amerike. Znači, Ivo Karamanski je bio inače i kum Brene i Bobe. Znači, ja sam se tamo sastao sa njim u kazinu Sevastopol, njegovom kazinu, u centru Sofije. Znači, ništa se tamo nije moglo raditi bez tih ljudi, niti bez ljudi iz vlasti. To nemoj da niko da nas laže. A to me interesa ovaj razgovor, kažeš, sa ljudima iz vlasti. Kako razgovaraš ti? I pošto sam njima predložio na 75, ja se izvinjam, pošto sam njima predložio na 75 feniga naftu, oni kažu, ajde da mi uzmemo nama 25 feniga dosta. Na jednoj litri 25 feniga, pa vi izračujete. Kako razgovaraš ti? Razmišljaš da on to uzima za sebe ili za državu? Kako kažeš? U principu me to nije interesovalo, mene je interesovalo da uzme, ali sam znao da uzima i za sebe. Kaka država, bre? On samo javi tamo svome vođi patrole koji vodi patrolu prema granici, broj prvog kamiona i broj zadnjeg. Pa što su oni nam uvijek govorili, neka ide ovaj kamion prvi, dajte mi broj prvog i zadnjeg kamiona, nemoj da se pomešate. Mm-hmm. Verovatno je njihov policajac, saobraćajac, vidi prvi broj kamiona i zadnji i javi motorolom, propusti. Mm-hmm. Naš, nebitno kako oni kažu. Kad ja dođem na granicu, sa papirima koje vozim, znači isto carina pregleda te papire, kaže sačekajte 10-15 minuta, sačekamo, znači kad se UPROFOR skloni ili šta već kako oni to rade, verovatno, nije verovatno, nego oni su UPROFOR vodili na ručak, na večeru, znači večera obično, noću se prelazilo, i digne se rampa, mi smo za 15 minuta u međuzoni. Kad uđemo u međuzonu, tu opet smo imali problema, prišao sam prošli put sa tim strelcima, tako smo ih zvali, oni dođu za mene papire, muvaju, petaju ono, pa se jurimo. Ide u drugu firmu. Da, šta se događa? Ja odem u hotel da spavam. Znači, pored sve krađe i vama kradu. Da, čak su u Makedoniju došli u hotel, u Skoplju i kucali su mi na vrata, kažu, znate šta, gospodine, mi smo iz službe, pokazali su legitimacije, 10 kamiona mora se odreknuti u korist države. Pa čekaj, bre, sve vozimo u korist države. Zašto sad se odrekne mi tih 10? Oni ne shvataju da taj novac koji sam ja uzeo, da, to je državni novac. Novac koji je meni dat preko pokojnog Lajinovića, znači iz kase da mi vrtimo s tim novcem. Mi smo tu isto imali našu zaradu 5-10 feniga, zavisi gdje se koliko ugradimo. Znači, sad mi ovo interese, kako se taj novac predaje tamo? Ja sam prošli put rekao, znači, kakva banka? To ne sve dođe u banku, znači, niti menjačicu, niti bilo gdje. Znači, ajde ovako, da gledalci ostanu, da vide kako se predaje novac, sad mi napravimo EPP pauzu, oni nek razmišljaju kako se predaje novac. Može. Pričao si kako se predaje u Bugarskoj novac, a kako se predaje u Makedoniji? Na isti način. Kako? Znači, to smo mi predložili njima, oni su rekli kako da ne bi neko pao sa novcem. Znači, problem je da neko bez veze padne, da se digne velika prašina, da se sazna u supu. Znate kako, sup, vas jedan policajat kad zustavi sa cifrom od 100-200 hiljada maraka u džepu, normalno da mu je sumnjivo. Privešće vas u supu. Državnih para, jel?
oni ne daju da to državne pare. Policajac na ulici on ne zna, on misli da to moje pare. Ja sam tada bio mlad, imao sam, koliko sam imao, 69. godište, znači 93. 4. godine. Šta sam imao, 25 godina. Znači, odakle meni toliki novac? Prvo je pitanje, drugo pitanje, ovo privešće me. Kad me privedu, ja moram da kažem, ej, ljudi, ovo je državni novac, pozovite toga i toga vašeg ministra, on će da završi posao. I ja sam libero, nisam više njihov čovjek, znači ja sam njih odao. Znači, ja nisam smeo njih, nisam smeo da ih pomenem, znači ja sam morao da se vadim na svoje načine. To je ta sposobnost koju oni traže. Nije sposobnost kod njih da vi dođete i da kažete, e, alo, ja radim za toga. Da si završio ekonomski fakultet i pravni, znaš sve kako ide po papirima, ne možeš da znađeš u životu. Da. A dobro, kako sad predete novac? Isti, znači, ja sam njima predložio kombinaciju. Kažu kako je najlakše, znate kako je najlakše. Svaka granica ima kontejner da se baci smeće. Ja ću jedan džak, u taj jedan džak crni da vam stavim novac, ubacim u kontejner, vaš carinik normalno vidi. Znači, moj auto kad dođe, ja sam i tada vozio Hondu, ja dođem i stanem, bugarske tablice Honde, izađem, izbacim kesu tamo, on za mnom izlazi, uzima tu kesu. To sve noću radi, znači on tu kesu uzima, nosi tamo u svoju prostoriju i zove nekoga njihovog službenika da njihov neki službenik odveze, nebitno sad kako, verovatno službenim kolima voze i onda to ide tamo gde ide taj gospodin koji preuzima novac, ja sam ga malo prepomenuo, verovatno on uzima novac ili neko njegov, on izdeli između sebe kome šta ide i jave telefonom, sve je u redu, kad ide sljedeća tura. Da li isti princip i za trgovinu cigarama? Isti. Znaš da ti se nalaze kola, da ti je legitimacija u kolima i da si bez legitimacije bio u zatvoru, ili tako? Evo ovako, sad ću vam kazati. Ja sam pokušao da izvadim ličnu kartu, drugu izvadio sam. Šta se je dogodilo? U SUP-u postoji zahtev na kome, na tom zahtevu vi pozadi imate pitanje gdje vam se nalazi lična karta. Da. Meni je zahtev kroz šalter vraćen u službi u Kaluđeračkom SUP-u, znači u Kaluđerici, u stanici policije i kazala mi je službenica, molim vas gospodine, napisite iza šta vam se dogodilo sa starom ličnom kartom. Pa ja mislim da me nisu mogli bolje pitanje pitati. Tu je bila jedna devojčica. Ja nisam mogao da piše destruka, se me zamolio da zapiše i ona je uzela i napisala. Znači, moja stara lična karta se nalazi u SUP-u 29. novembra u vozilu mome Fordu koji je oduzet od strane SUP-a, otet od strane SUP-a i još uvijek me nije niko pozvao da izvadi ličnu kartu. Dao sam to kroz šalter, službenica me mnogo dobro pogledala, došao jedan od tamo još, pa me i on pogledao pa kaže, zar se vi ne bojite što ovo napisali? I prepoznao jedan čovjek tu, kaže, ja, vi ste onaj što ste bili u biserima. Kada svaka vam čast kad se smeli tako da kažete, neke stvari ne mogu da verujem. Pa jesi uzeo ličnu kartu? Dobio sam drugu ličnu kartu, a i to, jurio sam tu ličnu kartu dve nedelje, znači pokušao sam je preko Rodoljuba Šabića da je dobijem, jer oni su meni rekli dođite u ponedjeljak. Ja dođem u ponedjeljak, dođite u petak, ja dođem u petak, dođite u idući ponedjeljak. A čekaj, recimo, je li ti stara u kolima to? Stara i dalje u kolima. Šta je sad problem? A gdje su kola? Kola su i dalje u SUP. Dobro. Šta je problem sada? Problem je u tome što će ta lična karta još važeća. Tu ličnu kartu će SUP, oni su skloni svemu i svačemu i dan danas to rade bolje nego su radili. Oni će tu ličnu kartu uzeti, pa zamenit će se... Isti su ljudi uvijek u SUP. Isti. Evo ga Kovačević koji je mene kapsio, on tamo radi. A nema šta, to su sve ljudi. Ja sam kad sam priveden u 29. ja sam sve moje bivše prijatelje video koji su sam na terenu. Kako i nije sramota da oni dozvole, da ova vlast dozvoli da oni dalje rade. Ja sam prošli put pomenuo tužioca. U svakom sistemu policija samo nastavlja radi za novu vlast. Vidite, ja sam prošli put pomenuo tužioca koga su oni smenili. Zato što je korumpiran. On i dan danas radi. Evo pokojni Milan Radovanović, to je jedan izvrsni tužilac, lično sam ga poznavao. Lično. Znači, oženio se ženom iz mog mesta, iz očevog mesta. Neka mi daljna familija, tetka mi dođe. Znači, on je čak meni i teče. Išao sam kod njega u okružno tužilaštvo u Palati pravde. Nikada taj čovjek meni nije pomenuo, znao je da imam potrebnice, znao je da imam sudske postupke, tad do duše nisam imao potrebnice. Nijednog momenta nije rekao, ej, daj da ti ja završim slučaj. Po čemu je on sada na kraju ispao korupiran? Ne, on je hteo da raskrinka bandu, nije hteo da završi optužnicu o Đinđiću, jer istina se ne zna, neće niko greh na sebe, on čovjek ima dvoje deci, nije hteo greh. Šta su oni uradili? Strpali su ga u zatvor, on u zatvoru nije izdržao. Teško je ljudi otići prvi put u zatvor sa takve funkcije. I na kraju, evo ga, infarkt i umro je. Ajmo, ako stvarno se bojim, pobeže na emisiju. Je li pokušao nekad atentat na tebe? Kako nije? Upucan sam ja u stomaku ovde, znači nikada niko nije. Nisam se lečio u gradskoj, u državnoj bolnici, ustanovi, znači, lečio sam se preko neke privatne klinike, pretpostavljam i znam koje. A dobro, kako to izgleda kad, možeš na nekom primjeru da mi pokažeš, recimo, da otkriješ da hoćeš to, kako to izgleda? Pa, znate kako, prvo su išli,
jedan inspektor, ja sam rekao prošli put da ga imenujem, vi ne volite da imenujete ljude, ali on i dan danas radi u SOK-u. Pa dobro, znaš zašto, možda traži čovjek od sata i mislio da dođe sljedeći put sat. Neka dođe, neka dođe da su očeni, ja sam rekao tada, zašto mi nisu pozvali u SOK-u? On je išao kod moje vanbračne supruge bivše, znači i pretio je kući njoj i njenim roditeljima. Da li vi možete da shvatite šta to znači kad vama dođe policija, 5-6 inspektora iz 29. novembra i kažu, znate šta, vaša ćerka se zabavlja sa čovjekom koji je protiv ove države, protiv ovoga, protiv, kako se na to protiv ove države? Znači, ja nisam protiv ove države bio nikada. Mi ćemo njega ubiti ako nam ne bude stao. I savjetujem vam da vaše dete ne ide više sa njim, jer pucat ćemo i na nju ukoliko bude u kolima. Mi tada ne prezamo koje s njim u kolima. Da li je to normalno da jedno službeno lice na takav način dođe da kaže, ja sam mogao sutredan da ispucam sebi nogu i da podnesem prijavu da je on na mene pucao? Dobro, sad mi kaži kako to izgleda na jednom primjeru, kad osjetiš da se sprema atentat. Pa evo vidite, recimo, pokojni Đorđe Božović Giška, čovjek koga sam ja mnogo volio, znači on je na grobu, na sahrani pokojnog Beloga, javno rekao, ima kaseta snimljena, to je sve naš ovaj Vojislav Milić snimao, to je jedan čovjek koji radi knjigu moju sada, pozdravljam ga putem ove emisije. Giška pokojni je rekao lepo, gospodo, ja znam da su mog obratima Beloga ubili crveni, on ih je tako zvao, državna služba. Znam da i mene hoće da ubiju, znam da i mene jure. Ja oružje neću nositi, ja se braniti neću. Ja od danas puštam bradu. Po mojoj bradi vidjet ćete koliko su mi dali da živim poslije toga. Imaš upravo sliku pred smrt. Ima u prilogu slika 9. augusta je snimljena 1991. godine. Nažalost, to je jedna posljedna fotografija koju sam ja lično snimio i tu fotografiju čuvam i dan danas. Da ga prikažemo kao jednog čovjeka koji je bio srpski patriota. Ajde ovako, ajmo sad ovako, ispričan je stvarno događaj kad predosjetiš da se priprema atentat. Kako to izgleda? Da malo ljudi vide taj mehanizam kako izgleda. Pa kako? Ja sam bio angažovan sam bio od strane pokojnog Zvonka Osmajlića na obezbeđenju na pomenu popu Vojvodi Đujiću. Iz neke priče sam saznao da je Đorđe pokojni Božović Giška treba njega i da likvidira. Otišao u Ameriku, nije znao koga treba da likvidira, kad je saznao tamo od nekih ljudi, kad je upoznao, on je odustao da radi za DB i zato su ovi rešili da ga ubiju. Znači, to je živost. Interesantno, oni su dan za danom umrli, ili tako? Ne, isti dan im je pomen, isti dan su umrli. E sad, kako je bilo? Ja sam bio na pomenu Vojvodi Đujiću i tada sam angažovan, znači rekao sam od strane Zvonka Osmarića, tu je bio Vladimir Božović, ima tu i fotografije, bio Nikola Kavaja, bio Zvonko, bilo dosta ljudi naših iz našeg reda SPO-a. Znači, ja sam bio dosta blizak SPO-u, čak sam na pomenu, na izjavljivanju saučešća kod Zvonka Osmojevića i rekao Vuku. Lično sam mu rekao, gospodine, nemojte da, on je do tada sve mislio da je to saobraćajni udes. Pukla spona na kamionu, ne može, nije mogla spona da pukne na kamionu na četvrtstanicu, objasnio sam mu da je to atentat, nebitno sada. Uglavnom, na tom skupu je postoji jedan fotograf koji je išao i slikao nas sve tamo, ovo, ono, i navodno da će nam fotografije. Kad je završeno, ja kažem, gospodine, da ne bi te slike, mene Zvonko rekao, vidi, molim te, reši ovo. Nisam ja da dozve da nas slikaju. Tu se malo Zvonko i ne ljutio na mene. Ja kažem, Zvonko, oduzet ću vam ja film, neće to stići u novine, ovo ono. Međutim, šta se događa? On kaže, meni, evo vam adresa fotografske radnje moje. Ja sam računao da ne dižem tu buku, galamu, na pomenu, ajde, pošto je pomen, da se ispoštuje pomen, navazat ću ga kasnije, preko vizit karte. Međutim, ne možete verovati, nigde ne postoji ta fotografska radnja. I za koga je slika on? Poslije 15 dana se događa, zove mene tadašnji zamjenik načelnika DB-a, da ga ne imenuje, mogu i da ga imenuje, imam i njegove telefone stane. Sad ću ga 18. pomenuti na sudu, pošto je neko suđenje. Zove me on, kaže da se vidimo. Hitno mora se vidimo. Ja kažem, znate šta, gospodine, ja znam da vi mene jurite da me ubijete, nemam više poverenja u vas, ali evo, ako ste reći da me ubijete, možete me ubijete samo jednom više nikada, doći da se vidimo. I došao sam u zgradu Inexa u jedan kafić kom su mi sastavili, on je meni izbacio koverat ja na sto. Kaže, molim te, pogledaj šta je u kovertu. Ja sam rekao, znaš šta, jednom sam nastradao, tako daj kesu, kesi droga, otvori ti da vidiš šta je. On je otvorio i pokazao mi fotografije. I kaže, pitao sam te da li si blizak Vuku i njegovim ljudima, rekao si da nisi. Šta ovo pokazuje? Znači, onaj momak koji je slikao je u stvari... Taj koji je slikao, to je bio čovjek DB-a. I on je slikao za DB. To je bio jedan materijal s kojim su oni mene htjeli da zaplašu. I tada su me prvi put ponudili da ja posrednem između atentata na Vuka, na Zvonka, na ono. Ja sam jedini mogao prići Zvonku Osmarić, uzeti od njega BMW, provozati se tim BMW-om po gradu. U toku te vožnje oni bi verovatno uzeli taj auto, kao što su ju radili, otrali u sup, minirali.
i vratili nazad. Evo ovako, nikako da mi ispričaš kad ti je zakazano da se nađete na putu, osjetio si da je tentat. Kako to izgleda? Kako je bilo? Sad ću vam ispričam ja ovako. Oni su, gospodin je nas pozvao telefonom, mene i moga kuma, neću da imenujem. Rekao, ajde idemo na večeru. Završeno je sve, dobit ćete papire da više nemate potrebnice, nemate ništa. Šta se događa? Mi dolazimo na parking, zakazujemo naš reon, znači hotel Radmilovac na Smederskom putu, tu zakazujemo sastanak. Dotični je vozio tada Skonu Belu, došao je, parkirao se na parking, mi smo došli našim kolima, naš jedan auto je ostao još da prati, da nema nekog obezbeđenja njegovog, nije do duše bio niko, došao je sam tada. Prišao sam u kolima da mu otvorim vrata, leva. Kad sam otvorio vrata, makinalno sam onako slučajno, znači nije to namerno, primetio na instrument tabli da mu je rezervar full pun goriva. Pun, znači? Sasvim slučajno, znači. Nisam sumnio ništa u njega, do tada još nije bilo priče o tome. Jesu, par puta su nas navukli jednom u stan da nas ubiju. I oni imaju neki stan, broj 13, broj 9, ne znam kako se zove, tu ljudi kad uđete, tu odate ne možete živjeti. Znači, isključuju telefone, ovo ono, bio je tu taj jedan njegov pretpostavljeni, ovo ono, bili smo ja i kum i koji je bio dobro naoružan. I on je rekao, nemojte ništa pokušavati, naoružani smo, možete svi da odemo u vazduh. Čak nismo htjeli ni čašu vode da popijemo ni sok, jer smo se bojali, pošto je pratnja bila jedan, ja sam prepoznao nikog službenika koji je bio iza nas kolima, kada sam pomenuo šta će ovaj iza nas, on je rekao, napravili se ludi, ne čuju šta mi pričamo. Nastavi drugu priču i tada je moj kum rekao, znate šta, ako mislite nešto nam uradite, nećete ni biti živi. I oni su vidjeli da nema toga ništa, ajde, odvedli su nas u stan, obavili su informativni razgovor s nama, tamo prekinuli su da se više ne zovu, bugaj da se ne rade, dinari, zaustavljena operacija. Međutim, tog dana, znači tu noć na parkingu, ja primećujem da je njemu pun rezervoar goriva, ali nebitno sada, to nije to, tada meni bilo bitno. Ušli smo, jeli, čak on je Vranjanac. Naučili smo mu pesme vranjanske u Radmirovcu, bila je večera gala, moj kum je platio, debelo je platio tu večeru i mi smo se tu rastali, kaže, papire sam zaboravio kući. Dobro, dostavit ćeš nam sutra. On je otišao svojim putem, mi svojim, pošto smo ja i kum tada živjeli zajedno u istom stanu, radi same bezbednosti, jer čuvali smo jedan drugoga. Zove on mene telefonom u međuvremenu, kaže, ja ratni me on zvao, pošto je on sa mnom na terenu sleteo s kolima u provaliju, ispale mu pare, ja nisam tu teo ni da mu uzmem, mogo sam uzmem državne pare, sve. Nisam, pomogao sam. On meni kaže, ratni, ostao sam bez goriva. Nalazim se na bulevaru Vojvode Mišića preko puta šećerane. Ja kažem, u redu, šta je problem? Da mi doneseš 5 litara ako imaš. Imam, nema probleme, uvek sam imao u kanti goriva za rezervu. Ako ostanem negde bez goriva da mogu da dospem. Kažem, evo dolazim, nema problema. I pogledam se s kumom, kaže meni, kum, šta misliš? Rekao, hoće da mi likvidiraju. Kažem, ovdje ideš. Bio pun rezervar. Da. Ja kažem, primetio sam u pun rezervar, kako sad odjednom ostao bez goriva. I kad službeni auto može da ostane bez goriva? To je samo laž. Znači, ja sam išao na njihovu pumpu, Dayton je tada bila pumpa njihova, dođem na Daytonku pumpu, kažem, poslao me taj i taj, oni mi sipaju pun rezervar. Kad nigde goriva nije bilo. Šta se događa? Ja kažem, ome kumu, ajde kume da mu odnesemo goriva, neću ja da nosim, on neće moja mabračna supruga. Ona će da odnese gorivo, a hajde ćemo da posmatramo sa strane. Ja taj teren dobro poznajem, posmatrat ćemo iz kruga šećerane. Kaže, nema problema, mi smo poslali moju suprugu, dovezli smo je blizu šećerane, ona je tamo i smo skočili zid, ušli i posmatrali. Bulevar Vojvode Mišić, pola 12 noću, 15 do 12 od prilike. Nema kola ni levo ni desno da ide. Znači, zaustavio se? Nema saobraćaja, zaustavljen, pretpostavljam da je zaustavljen, znači ja nisam išao da gledam. Znači, pusti samo kola koja treba pustiti. Da. I njegov auto stoji, 4 žmigavca, sedi u auto, podignuta hauba pozadi. Vidim ja, lepo moja babračna supruga prelazi, dolazi kod njega. Kad je on nju vidio, on se zabezeknuo, izašao iz kola, pa je se stavu nezverio. Čuje se, znači, šta priča, kaže, pa otkud ti? Što nije došao prijatelj? Pa kaže, nazovi prijatelja pa ga pita. Zašto nije došao? Rekla mu je, sumnja u tebe i neće jednostavno dojde da se vidi. Evo, gorivo je poslo i on uzima gorivo, uzima levak iz kola, sjećam se ko sad. Sipa, u stvari nije levak, nego flašuje i seko nam mu pomogla da zadrži plastiču flašu, iseko je plastiču flašu, sipa u gorivo, ali dok je sipano gorivo, znači nekih minut poslije toga su krenula kola tamo vam. Znači pušteno. Verovatno je sa nadvožnjaka, znači sa nadvožnjaka Banovog brda, čovjek posmatruje video, stiglo gorivo, nije stigao onaj koji je trebalo da stigne, pustite saobraćaj, javio je. Ljubomire, za jedno, dva, tri mjeseca morat će ponovno da se vidimo. Ako bi trebalo. Prošla emisija Biseri, žao mi, opet nisam ušao kako se neko nadgornjava sa državom pišući stalno iz zatvora. Pisao sam ja iz zatvora, ako treba sad da kažem. Znači. Nemam vreme, prošla emisija. Hvala ti veliko još jedno. Pošto gledalci, bila emisija Biseri, laku noć, prijatno.
biseri. Vaš domaćin Vanja Bulić. Poštovani gledalci, pre dva meseca u emisiji Biser je bio gost Ljubomir Perić i to je bila najgledanija emisija Bisera prema rejtinzima u poslednjih godina i po dana. Ja sam dugo razmišljao zbog čega. Kad je reč samo o jednom vozaču, bio je bodyguard i živeo od državnog šverca. Ali sam ipak odlučio da ga pozovem još jednom pa da proverimo, pošto očigledno ostalo dosta stvari nedorečenih. Ljubomir, izvoli. E sad, Ljubomir malo, ja ću mu pomoći da se popne. On je bio i u zatvoru, i u zatvoru se šlogirao. Tako, Ljubomire. Kako si? Bolje. Reci im, je li bilo problema posle emisije prethodne? Nije, nije. Čak ni pozvao da pita šta je i kako. A ti nisu zvali iz državne bezbednosti? Ne, ne, niko. A kako to objašnjavaš? A sve vreme si govorio otvoreno o tome da si sarađivao sa njima? To objašnjavam tako što oni znaju šta su radili i jednostavno neće suočiti sa istinom. Oni beže od toga, oni se prave da to nije bilo. Čekaj, čekaj, ali uglavnom se završa ovako, oni koji su radili sa njima pa progovore, njih više nema. Pa, nažalost, oni to tako rade. Znači, oni iskoriste čoveka, ubiju ga i zdravo doviđenja, da ne bi on to pričao. Međutim... Da li baš oni ili neko drugi, to su često, obično se dogodi... Nema ko drugi to ne radi. Pa ne, ali dogodi se da obično iz tog istog kruga ljudi, prijatelj, prijatelj čak ubije. Da, da, to je sigurno. Znači, neprijatelj ne može nikada vas ubije. Vi znate kome je neprijatelj i bežite od njega, ali prijatelj, on će doći s vama da pojede, da popije i iza ćoška će da vam smakne glavu. Ali opet kažem, Srbina, samo Srbin može da ubije. Mi smo po tome poznati. Koliko ti je trebalo da dođeš od tog saznanja? Koliko mi je trebalo? To sam saznao prije nego što sam ušao s njima, uopšte imam bilo kakav kontakt. Znači, oni likvidiraju ljude redovno godinama unazad, znači, dok si... Dobro, to je bio deo i državne neke politike. Odavde su ljudi i tvog kova slani u inostranstvo, da uklanjaju, recimo, naše emigrante viđenije. Da, na to sam ovaj. Znaš tu priču, imaš ti ovde čak nekog slika sa sahra nekih uglednih Beograđana koji su to radili. Da, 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 ali oni su radili to verovatno iz patriotizma. Znači, to je patriotski čisto činjeno, znači, rađeno je... A kako ti to... Postoji priča o Đurekoviću, znači, da je to uradio Arkan Giška i... Da, ne priča, ljudi neće pominjati, ajmo ovi koji nisu živi više da... Dobro, ali kako to ti objašnjaš da je to patriotizam? Pa, sve što državi treba da se uradi za državu, smatramo patriotizmom. Ali ta država treba da uzvrati na taj patriotizam. Kako uzvrati? Pošalju 2 metra pod zemlju čoveka. A sad da ti objasnim. Evo tada su uglavnom ubijani, Srbi su uglavnom ubijali emigraciju srpsku, tako? Da, da. Pa njima je najlakše bilo ubiti Srbi. Dobro da ti kažem, to su bili ravnogorci i četnici, tako? Pa da. A sad su ravnogorci i partizani izjednačeni. Praktično ispalo da su u tom periodu deca partizana ubijale ovu drugu stranu. Da, da, da. Eto šta li, vidite, izjednačeno ispade da smo se mi zajednički proterali Nemce tako što smo tukli međusobno. Da. Kad prevedeš, jel? Pa u stvari to je prikazano u filmovima, to istinu ne može niko da sazna. To što je Tito režirao filmove svojevremeno i partizani i komunisti, to oni se režirali po njihovom planu. Recimo, gledao sam skoro neku anketu, pre možda godinu dana. Neki novinski reporter, ja mislim, sa Pinka je pitao jednu devojčicu koja je drugi srednje škole. Šta su četnici? Ona je rekla teroristi, neprijatelji srpskog naroda. Znači, danas deca nisu upoznata ko su četnici. Toliko je Tito zatrovao ovaj narod. Da oni ne zna niko je Tito danas. Pravi su anketu. Ne zna se, nikad se i ne zna. Neće se ni saznat nikad ko je bio. Da li si ti znao? Jesi bio Tito pionir? Nisam, ja sam samo čitao. Moj jedan veliki prijatelj Nikola Kavaja je rekao šta je Tito, šta to znači. To je u prevodu tajna internacionalna teroristička organizacija. Skraćenica Tito. Da, to je živa istina. Znači, on je čovjek bio u Sloveniji u zatvoru. Znači, zna se gde je bio u zatvoru. Ostalo je na zidu napisano, to mi je pričao Kavaja. Znači, gde je on bio u zatvoru. Znači, iza Sloveniji u zatvoru. Znači, zna se gde je bio u zatvoru. Ostalo je na zidu napisano, to mi je pričao Kavaja. Znači, gde je on bio u zatvoru. Znači, izašao je odatle. Ljudi koji nisu bili u zatvoru, ja sad vama kažem, znači, ljudi koji nisu bili u zatvoru ništa i ne znaju. Dok ne ode čovjek iza zida zatvora, on ne zna kako država funkcioniše. E, kad ode tamo, onda on vidi šta ova država. Znači, jedan posebno da ćemo posvetiti o tome kako se neko dopisuje sa državom u zatvoru. Da, da, da. Sve to izgleda naivno, ali jedno tako može, ali tako? Da, jedino tako može, ali oni kradu pismo. Znači, oni vama ne dozvoljavaju ni da dobijete pismo. Doći ćemo do tog dela. Dobro kad si pomenuo Nikolu Kavaju. Da li on tebi pričao kako mu to bila ideja da dođe i udari u zgradu CK avion? Kao da niko neće zaustaviti avion koji kreće iz Amerike. Pa znate kako, on je čovjek išao srcem da uradi sve što je radio. On je radio iz želje da ovaj narod oslobodi jednog diktatora, da ga tako nazove. Znači,
Sada mnogi ljudi kažu da je bilo dobro za vreme Tita. Jeste, dobro je i meni bi bilo dobro kad bi ja pozemljivo pare po celom svetu i gradio sebi sve. I kad ja umrem sutra, moji naslednici ne znaju kad kome da vrate i koliko da vrate. Znači, kad je gradio sebi sve, on je umro, nije ostao nikome od svojih baš ništa. Žena mu ostala bez legitimacije, bez pasoša čak. Zašto? Verovatno tu ima neka njihova, pričalo se tamo i da je ona s Rankovićem bila u nekoj kombinaciji, da je trebala da bude ili što ja znam, nebitno. Ali postoje razne priče zašto je ona izolovana od naroda. Verovatno da ne bi pričala šta je on sve radio. Razumete sad? Znači ona da je bila, da je njoj bilo dozvoljeno pojavljenje u javnost na vama, kad tad ona bi rekla. Ili jednostavno nije želela da kaže nikad ništa, da ga je toliko volela pa da nije. Evo, sad je krenulo nešto, sredili su i kuću i stvarno je sramota da nekome, supruga nekoga koja je vladao 35 godina, žive u uslovima kakvim... Po čemu mi pričamo da je sramota, recimo za nju? Evo nam veća sramota sad. Zašto nije dozvoljeno Slobodanu Miloševiću da bude sahranjen kao normalan građanin Republike Srbije? Zašto je tolika pompa? Te bit će u Rusiji, te bit će ovde, te bit će onda. Mislim, on je čovjek bio predsjednik države. Biran je dva puta za predsjednika Republike. Dobro, ali oni su ga isti srušili posle. Vidite sad šta da vam kažem. Znači, za mrtvim čovjekom uvijek se priča dobro. Mi smo Srbi postali najgora nacija u svijetu. Znači, mi smo njemu sve najgore. Nemoj se toliko žuči od Srbije. Ne, ali to je živa istina. Dobro, ajde sad da se malo vratimo u tvoj, pošto sam najavio ljudima o čemu ćemo pričati. Pričali smo u posle emisije dosta o trgovini naftom. Ti si pričao o trgovini iz Bugarske. Da. Da li se trgovalo i iz Makedonije? Jeste, jeste. Vidim da ste dobro informisani o svemu. Radilo se iz Makedonije. Iz Mađarske nije nafta, ali tako? Iz Mađarske su radili neki drugi ljudi. Znači, ne bih pominjao sada, oni su i sada jaki, mislim, imaju firme, rade. Dobro. Prikrili su se, platili su verovatno vladi koje kome da ih niko ne dira. Dobro. Mi smo, nažalost, imali jedan problem na bugarskoj granici. Kanal je preuzeo... Kad kažeš mi? Država. Država ili država? Država, država. Mi smo radili za državu. Ajmo da objasnimo ljudima. Ko smo mi koji smo radili za državu? Znate ko smo mi? Mi smo ljudi koji smo bili na ivici... Kriminala, jel? Kriminala, da kažem. Ne možeš, nije to kriminal. Zašto država vas birala? Zašto je nas birala? Pa mi smo imali svoje ime. Imali smo svoje poznanstvo preko. Pokojni moj kum Dugi, recimo, ja sam u prošloj emisiji dosta o njemu pričao. On je u tokom rata na teritoriji bivše SRJ Jugoslavije kao gardista i kao čovek koji jeste kretao vani. On je bio kum Ljube Zemunca pokojno. Znači kum. I mu je Ljuba Zemunac u stvari krstio prvog sina. Znači oni su bili kumovi. On je upoznao neke ljude još za vreme Ljube Zemunca. To su sve ljudi bili sposobni, naši ljudi koji su bili od interesa ove države, radili su preko možda neke poslove za državu, šta ja znam. I preko njih je znači upoznao opet neke biznismene. Znači to nije mogla država da upozna biznismene i ljudi iz biznisa? Država je obezbeđivala ulazak goriva u Jugoslaviju, u Saveznu Federativnu Republiku Jugoslaviju, znači ili SRJ Jugoslaviju, kako se poslije zvala. Oni su regulisali da nam ne oduzme država. Znači državi je bio interes da što više nafte uđe i benzina, jer ga nije bilo. Šta je bio problem tu? Jedini problem je bio što, eto recimo, država nije htjela da kontroliše to jednostavno. Oni vas puste dva mjeseca, tri radite na jednom mjestu, onda vas sklone s tog mjesta, postave druge ljude, da se tu ne bi digla prašina velika. Ljudi se osile. Srbin je mnogo zajeban lik. Srbin kad stvori novac u džepu, da, to je živa istina. Imao sam ljude koji su dolaze da kupuju naftu u korist države, dođe sa Stojadinom da kupi naftu. U korist države? Da, Zastava 101. Poslije mjesec dana on dođe sa Stonom, sa najmodernijim vozilom. Kako on odmah dokaže kako on zaradio pare. Država vidi da se ovo mnogo talasa.